Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Mjesto radnje, skresovi, kiša pada, poplave posvuda. Ja i Ivica ne možemo sjediti doma. Idemo mi malo do skresova. Ne pada jako, ali dovoljno da moraš sjediti ispod suncobrana. Ništa, tri štapa na tri različite udaljenosti. Jedan je na nekakvih 33, to je lijevi. Na njemu je gumeni kukuruz, nakon njega ovo je na nekakvih 52 i desni je na nekakvih 72. Uglavnom sve sam ih nahranio sa jedno 4-5 raketa, pa ćemo vidjeti koji će odraditi. Ništa, čekamo ribu. Ja sam da diže najlon. Mislim da je neka babuška ili nešto gore. Po meni. Baza mi svija. Visoko. Znaš koliko je to? 100 metara. Nije dalje od stotke. Evo i ti. Ozbiljno. Pogledam gdje je palo. 100, 110 metara. Izvuci. Ček, na koliko si klipu? 145. I ti to baciš? Evo, bacio sam preključaj. Danas slabije. Smijem tri puta, bar. Smiješ. To je makar meni to nekak kratko išta. Ovo ti je bilo 110 uvr glave. Koliko? 130 glava malo ovo? Da. 0,25. Visoko ili nisko? Visoko. Visoko, ošao je gore. Parabola je bila lijepa. Hajde skin bojlo dolje. Gledaj, tek mi se sa sistemom baca. Baca bez bojle? Pa moj kum zna, pa nije on. Dugno. Da. Hoće Nurki tamo drapit kakvu ribu na mom štapu. Moglo bi biti. Nurki će dignit prije nek ti. Pa to znam. Pazi, Denis. Ovo je dobar šus. Ovo je 20 metara dalje. Da, vidim malo. Ovo je klip. E da, to ti je, evo, to ti je, ne znam, 100 metara. Ovo je bilo 100. 130 znači... metara ti je to. Pa to ti je klip, što hoći ti? Klip, udara gore kad gledaš. Dobro, a bit će kak si basni. 10.4. Kad ovak pozdraviš, tu ti je klip. Koliko? Za šta, da zapneš? 10.4. Za 140 metara ti htio da ono lakeš povuče, šta? Tako, tako rakač kaže. Ma daj, nemojte mi jebati. Ovo ti je 130 metara. Dobro, sad će ja vidjeti kak ti baš. Aj, baci još jedan. Evo čekiš, ti zabaciš ovdje, doveš 20 metara unazad. Da, i kaže... I lupi u klip, bravo. Nije istina, s platforme. Nije s platforme. On je ja samo... Ja ću te brani, pusti. Samo je išao malo u rekord kad je palo već. Išao je sam da vidi koliko mu fali do klipa. Otpala bojla, ode bojla. Ode bojla. Nije liš. Je li napravio štap ovo? Ne. Nije? Ne. Ja mislim da će se Denis kupat danas. Da ga pozovete, da ga uvuče.
pomalo. Ne, ne, s te strane. O, tamo ide. Pa je. Nije, nije s te. Kontra, oko, oko. E tako. Nije, nije s te. Ne, ne, od ove strane. Ne. Dečki moji, šta ste vi napravili? Dolje još jednom oko... Sad na koju stranu da okreću? Ovdje. Znači srednji štap, taj već grizu. Šta se tu dogodilo? Ne, gore ti je šaran. Pa znam ja da je gore šaran, ali da im koju stranu. Je, ti okren pa je na krivu stranu okrenu. Evo ka. Gore je šaran, je, je, nešto je gore. Ja sam gore. Dobro. Nije pobjeva. Je lamur. Lamur? Da. Mali lamur, oko nekakih 2-3 kile. To je to. Prva riba danas. E, 3900, neki skoro 3 kila riba. Opa Ivo, a? Aha. Ko kaže da neće na čep? O, da, da, ide taj za ciglenicu kod nurke, a meni se čini. Da ima bar 5, tamo na tebi za doručak. Da. Ima ti neku vrećicu. Vider. Ali baš na ovaj štap što ste mi vi kupili. Da. Isus. Je. Trpa i to. Ne. To sam mogao pustati na takmičenje. Šta kažeš? Krenulo te, a? To je to, samo crvi i maži. Oh. Predves. Bome, mogli bi i neku mladenku danas ulovit. Nadam se da neće preko ići. Aj šu sad, Ivo. Aha. Aha. Žut ko dukat. Stavio sam novog ovaj. Novog puža. Novog puža odmah je došao. Je. Svoju vagicu koju uvijek nosim sa sobom da neko ima. Znači ti nosiš vagu u pederuši, jesi ti neki dealer? Ne, već da ako neko ima kak se zove ribu, a nema vagu, hoće ju. Aha, opa. Evo ga, jel je? Bravo Ivo. Nemoj zabavati. Ej jebem ti. Pa šta je to sad bilo? Ja sam vam do pošpatača. Pet, ti već... A jedno čep, to ne, gledaj tamo.
šta ti strgo predves? Moraš malo deblji predves. Je Ivo uvatio rekord jezera. O da da, kakva mrcina. Taj je najveći, mislim, nije. Nije, onaj prvi je bio najveći. To ima ih, fina. Fina hrpa. Jebe. Znači sve na puža. Da imamo mi, Nurkimo, šta si ti to ulovio danas? O da da, ima tu robe, ima deseta komada. Bome, fini komadi. Hajde baš izražemo koliko ih ima. Opa, skoro 700 grama. Pa, bome. Biće lijepa večera. Biće to. Večerica za dva dana skoro. Da. Nemoj se prest večeras. Jebem ti mamu u pičku. Šta su oni tamo uvatili? Plastin rep? Kažu, ali nije. Sad ću ja doći. 18 mora biti. Da. Bome lijepa mora. Ovako još nismo uvatili, gledajte iskreno. Nećem. Kako nećemo kad smo iskreno? Da ne u kadici. Evo me, sad ću ja doći. Ej, ponesi vagu. Ako... Nurki, daj vagu. Daj ga poklopi, bolj ne ga. Ima poklop. Ej, falio je. 13 kilo. 13, ej, jedno. 13, ribu, već. Bila je na dijeti. 13, a vagarica. Zadnje 3 godine. Znači ima 10. Kilo 20. Čekaj, ima 11. Kilo 20. A nije, nije, ako 13 i 900 ima 12, 12 i 600, 700. Odmah neš poslije. 12, 600, 700. Da ga dobro. Bilo bi fora da se ovo narančasto sad ispralo. E tako. I sad želim da napravite najbolje slike. Koje postoje. Ribe, jer ovog narančastog već dugo nisam vidio. No, ali baš je lijep. Da, prekrasne ribe. Kraj dok sudac ne svira kraj. Nije kraj. Nije kraj dok sudac ne svira kraj. To mi se već jednom desilo. Cijeli dan ništa na taj štap pod drugom obalom. I onda taman kad već sve skoro suho, trebaš ići doma. Se gospon od nekakvih 6 kila sjeti doći. Isto ako što vam se desilo na keču. Vi taman ne gasili snimanje i... Da. Ček, šta smo tu? Tu smo stavili onu iz vrećice crvenu, jel da? Da. Znači radi i ona tu. Da. Ja sam mislila da je to na prvu kukuruz, a kukuruz je na... kukuruz je na srednjem. Da. Ovo je možda kapitalac neki. Pošto... Ma nemam pojma, mislim da nije. Pošto najveć uvijek udaraju na kraju. Da. Ma dobro je to, je. Opa. Op, op. Oho. Ovo tu možda jamo, ali malo veće. Pa ne znam. To je možda jamo, ali malo jači. Pa ima neke, ima neke težine, a sad koliki je? Možda to nije miješano, meni se čini kod je to ovo, pošto ide stavljava na stranu. Misliš? Pa griz je bio. Opa! Pa možda i je, a možda. Ajde, da vidimo. Pokaži se ljepotane.
Vibe Gecko. Ili? Šaran. Šaran. I to borbeni. Čak i nije. Ajde. Ima više. Pet. Ne vidim, ne vidim, ne vidim. Nije to baš mala riba. Znači ravno 8. Znači oko 7 kilica. Ribica oko 7 kila. To je to, idemo doma. Neću. Pa kako? Pa bio sam na moru, išao bi ja tom na Ilovsku sigurno da si... Evo, ja sam našao partnera jebe za kup. Ti uporno ne želiš, ne želiš, ja sam si našao partnera. Ko lovi s tom, vitez? Pa Nikola. Ništa, pakiranje, prošlo 8 sati, jezero se konačno malo pokrenulo, mi moramo doma. Nadam se da ste uživali u današnjem videu i do sljedećeg videa, pozdrav!